Slušali smo Paul Westerberga i World Class Fed sa albuma 14 Songs. Znači tako zove album? Mislim da jeste 14 Songs. Da. Prolazim pored juga na kome vlasnik sa unutrašnje strane šoferke ostavio papir na kom piše nemam akumulator. Da, to je jako dobro. To je jako dobro. Pa evo, ja mislim, za vas koji ste se kasnije uključili, ja sam obezratkapljen. Nemam rat kapne. Nemam rat kapne. Jutros, Paraska ide na rad na kanofobija. I izgleda da je Jason Voorhees spao na najniže grane od početka franšize. Strah od krađe rat kapne. Ja ne znam šta je bilo, pre je Cloud Teenager i svakakve nepodobštine činio u ovom 26. Nastavku petka 13. i meni ukrao ratkapne. Eto na šta je spao, ali to je živa istina. Evo na šta je spao i Đorđe Balašević, da mora da brani svoje pesme. Svojih pesama pred predstojeći koncert, verovali ne, u Novom Pazaru. Da, Balašević ima koncert u Novom Pazaru i Muftija, lokalni proizvođač problema. Stari Mufti, dobri stari Mufti. Izgleda da hoće da uđe za Mufte. Dobri stari Mufti je rekao, znači šta, moje funkcija nalaže da ja mogu svuda ući bez da platim. On je rekao, ne, ja imam politiku, moja produkcijska kuća i ja imamo politiku da ljudi plaćaju za moje koncerte, osim ako me ne plati opština Masno da pevam džabe na trgu, ali to sad nije bitno. Našta je Muftija uzeo ploču anateme i bacio anatemu na njega. Da. Mediji iz Novog Pazara, bliski sandžačkom Muftiji, Muhamedu Zuhorliću, protive se koncertu Đorđe Balaševića, koji bi u tom gradu prvi put trebao da nastupi 23. novembra. Pazi, 2015. godina. Možda Balašević nikad nije bio u Novom Pazaru. Nikad nije nastupio u Novom Pazaru, 2015. godina, 23. novembar, i on, razumeš, postoje sile koje žele da spreče. Postoje sile koje su iz ono 20, kod njih je, njima je 20, njima je 13. novembar 1202. Ali znam, ali smeta ti ono koncert Đorđe Balaševića, da. Mislim. Pa dobro, ali razlozi su jako dobri. Pa koji su razlozi? Pa šta da dođe grupa Šlajmara, punk band iz Odžaka? Pa mislim, znaš, da dođe tamo sa krestama. Ali super smo, znači on je to je... A evo razlozi. U stalnoj borbi protiv šeitana, kaže, smatra se našeo šta? Da Balašević truje omladinu. Truje, da. Ja ne znam, uz obrazloženje njegove pesme vređe inteligencije i stvaraju duševni mir. Pa i duševni nemir. Nemir. Da, ne znam, pa za duševni nemir. Ne, on je njegov tužio direktno da ovaj... Da, već metalci počeli slušati Đorđe Balašević. Svaka metalci se pojave. Ali vidi, nije to bez neke. Ima Muftija, dobro, ako pogledate. Sada pušta unazad, lepo, protinu pći. Ne. Što na... U koliko Balaševićih pesama se pominje vrag ili đavo? U svakoj. Mm. Ja sam ponukan muftinim šerijetskim istraživanjem. Ja sam se pustio sam Balaševiće ploče i otkrio u većini, ogromnoj većini, u 89,6% Balaševićih pesama se pominju vrag ili đavo. Ja budala nosim Slayer majicu umjesto dužim Đorđe Balaševića. Mogu si majicu. Pa gde sam ja pogrešio? Mogu si majicu Đoka sa tri obrata. Ja znam da ima onaj seksi humor moment sa strašni petao, pa sam mislio možda to smeta. Ove iz Ukorlića malo odam... bolje. Ja sam na ono koji pesmi ima đavo? Na unapređenim pravoslavno islamskim studijama koje pohađam na Neradničkom univerzitetu Muftija Muftanović Mufti sam radio domaći, odbranio sam seminarski rad na temu đavo i vrag u pesmama Đorđe Balaševića. Video sam da ga ima u skoro svakoj pesmi. Jedna od takvih pesama je Panonskog bunara jeste pesma o tetku. Imao sam strašnog tetka. Bio je pravi đavo. Balašić u pesmi svugde đavo i vrag. Pogledajte malo. Ne šalim se. Među njegovim fanovima poznat je kao pesma psovanju Boga, u kojoj najgnusniji način psuje i vređa stvoritelj svetova. Bog uzvišeni piše Sanđak Pres, a prenosi Blic. Ja ne mogu da verujem. Ovo i dalje. Ja meni i dalje ovo potpuno. To je sa Balaševićevog albuma Mrzim Islam. Mrzim Islam i to je s njegovog demo snimka koji se zove Prezirem Islam i pogotovo Muhameda. Zatim to je sa njegove Greatest Hits kompilacije koja ima nezvaničan naziv Ne priznajem širijetsko pravo. A ne, ali stvarno, ono kao, jako je Mufti. Ne priznajem širijetsko pravo. Znaš da ovaj Mufti stvarno... I ja sam ga teko novac slušao. Neki novi islamisti. Karte za Balašević koncert po ceni od 1000 dinara. Mislim da je 1000 dinara razlog zašto je Muftija, kad je vidio da će ga lupiti po džepu. Ne, Muftija obećao jednoj svojih... A mora da ide tamo. Muftija jednoj svojih 17 supruga obećao će voditi. Da će voditi na koncert, da rekla mu... 17 supruga puta 1000 dinara. Muamere, vod me na koncerta. A ovo je rekao, pa da, jesi ti normalan. Oće imene i svih 14 se javilo. Da, oće i Badema, oće i... 14 Hanuma se javilo. I Hanuma 1, 2, 3, 4. Zato što nema 13, jer je to... Nema. 14 Hanuma se javilo i reklo, mi bi svi na koncerta išli, Muamere, nađi nam karata. Ovo je rekao, dobro, zove tamo organizator. Ovo je rekao, Muftija, ja više nisam sa tobom i sa ovim... Suljom, ja sam prešao kod Rasima Ljajića u stranku. Ja moram nešto da ti kažem. Da te fetviram sada. Sada, možda ću pokvariti celu atmosferu ovog linča, ali moram da kažem,
Bojim se da slučajno nije bila situacija kao sa koncertom Goce Tržan, da su planule dve karte, nije, pa da je onda morao ovaj, neko da pozove muftiju, da kaže, daj da dignemo malo dževo oko ovog koncerta. Sutra malo dževo ostao kod kuće, nije bilo potrebe dževa da buditi uopšte. Nema 1000 dinara dževa. Ne, dževa je ostao kući zato što je otišao pre koncert planu, bit će možda i drugi. Pa onda super, ja ne znam stvarno. Sve je okej. Okay. Balašević jedan, ne, muftija nula. Mogu nešto ti kažem, nekako bi voleo da iza svega ovog velika rock and roll prevara, a ne ovaj glupi razlog. Nije Balašević rock and roll, ovaj velika tamburaško pop. Ja ne znam. Ja sad kad sam otkrio đavola preko Balaševića, idem sad da napravim majicu. A priznaj da nisi vodio računa o stanju, o đavolostaju u Balaševićem pesmu, dok nisam otvorio oči. Đavo je pobedio, u stvari, tako što je ubedio čoveka da ne postoji. Evo, dajte mi Balaševića u pesmu, ja ću naći đavola u njoj. Nastima, pa ćemo tako sada da vidimo i neke pesme Đorđe Balaševića, a Daško će da nam pronađe đavola u njima. Ajde, vidim da li ima đavola. Da li znaš pesmu Ankica? Ne znam, nemojte nove, ja sam Balašića. Mi trešnje iznela. Nije pobrko si. Ja se setih, a pobrko si ide. Baby Blue. Ankica, tre, Ankica. Kad Baby ljubim, Blue, da. Čekaj, ljubim. E, ovde nema đavola. Ma ima 100%. Nema. Ma čekaj, bre, mora biti, čekaj sam. Kad ljubim, nema. Pratim te ko Udba. Jer ti si moja sudba, ti si jedno čudo. Nema. Ovo je zlađavo free. Nema. Ali pregledat ćemo tekstove. Znači, molim vas, evo pravimo dobro set listu koju Đorđe Balašić može da izvede na Novom Pazaru. Novom Pazaru na koncertu, da nema šejtana. Znači, nema piši šeitanizma. Baby Blue Baby pod jedan. Đole da svira Baby Blue. Evo Badnje veče, večeras je Badnje veče, večeras je Tuđman. Ne može Badnje veče, izvinjavam, ne može. Ne može Badnje veče, zato može. Što je konfesionalno određena. Nek bude mesec Ramazana počinje. Mesec Ramazana, mesec parmezana. Da. Znači, ne može Badnje veče, konfesionalno je previše specifično. Bela lađa. Da vidimo, imali. Moram da idem sad. Da, u prilu Sombor, Sombor nikom ne smeta. Može, vidimo, ovo je. Je li ima vraga ili đavola? Nema, ovo je po kojem čeka Bela lađa, baciti sidro, vidro. Vidro, da. Vidro je u redu. Promenada je u redu, Zlatokosa može. Znači druga pesma piši. Bela lađa. Bela lađa, znači nema đavola. Molim vas, da vidimo treća pesma Anđela, aj nećemo. Aco braco, znaš to? To ne znam, to je novi, ja sam slušao 1987. Ja sam slušao Jadno i bedno 87, taj out of date malo. Malo, da. Aj tu ima đavo sigurno. Ajde vidimo. To ima đavo sigurno. Ima li đavola u pesmi 87? A da, nju neće izvoditi. U, drug Hamdiju. Sve ređe spomenju drug Hamdiju. Eto vidiš. Persija, može, ovde ima. Ovde čak vuče na istok. Vuče, znači, juče sam slušao vesti na radiju, poseban osvrt na pucnjevu u Persiji. Da. Sve ređe spomenju drug Hamdiju. Dobro, znači. Da. Ma mislim, ali nekako je taj pojela vreme. Au, decu ubiju na spavanju, plaši me. Da me se ne probudi vampir četnički. Au, bog te, što? Da, aj, ništa ovo ne može. Ne može taj, ali prošlo je, pojelo je vreme. Dobro. Dalje idemo. Onda ovako, Bezdan. Bez, u, to mora biti neki tu đavo vrag. Bluz mutne vode, Bože zvani pub može. U stvari ne, tamo ima đavo. Ima tu sigurno. Gospodo, vrag, draga, on je nestao bez traga i do vraga. Ne može. Brakolomac, jel može tako? Di to, ne, pa molim te, brakolomac. Sve tu tajnu braka. Dobro. Ali kad padne mrak, ugrozit ću vam brak, ne može. Budimpeštanski sneg, Nova Gradiška 1980. Može. Ovaj stani, Budimpeštanski sneg, to je onaj... Ono, vodila me gde je htela, bio sam njen gost, ali to... E, pa ne znam, ti znaš bolje. Ima Balašić. Tu mora biti neki bragi. Ti baš dosta znaš Đoku. Kako ne, ja Ti dosta Đoku. Poznaš Đoku. Pa ja sam Đoku još dok si ti nisi znao šta je Đoka. Pa dobro, šta ja znam. Ja sam to, bre... Uf. A dosta, mnogi te pogrešno... A dobro, a dobro, znaš i njega mnogi pogrešno drže za Đoku, on je Đole. A da, pa znam. A da. Čaletova pesma. Čaletova. Zati... U, tu ima vraga. Ima vraga. Tu ne pitaj, ovaj, čekaj, Čaletova pesma, to je onaj... Pod njime đavo drema, jo, sneva, to. Izvole, pa to kažem ti. A to ćala se najbolje posulja. To je pod njim pa đavo drema. Izlazi vrag iz njega. Izbacuje vraga. Celovečernji The Kid. O, čekaj, stani, tu mora. O, ima. Sa njim jaš je vrag. Ima vraga, vidiš. Citron pesma. Citron pesma. E, kad neće mali anđeli, đavoli, ne može. Satanizam, kažem ti, idemo. O, bog te, daj, Đorđe, još neku, tek 200. A kažem ti, teški satanizam. Čovjek sa mesecom u očima. S polumesecom u očima. Neko promeni. Sa čovjek sa polu mesecom u očima. Prikladno je, može, to je treća. Uz male izmjene treća pesma. Crni labude može. O, ne, ne može. Tu ima, bre. Tu ima i krstova i svega u pesmi. Au, to je... Na tvome vratu vidim svoj krst. Au, ne može, dobro. Nek promeni u polu mesec. Ne može. Ako promeni sve iz krsta u polu mesec može. Kako surovo poznavanje Balaševića. De mol, jedan de i mol me razvali veki bi to prostom guzom. Ne, nije važno, ajde, ovo nije. Jedan ima gej moj, tu, nema, jedan tu. Gej moj me razvali, te vredi to. Ne, to ne može tamo, daj dalje. Ne može. Desete, može 90. Ne može, psuje se. Ne može, psuje se. Ali tu ima, đavo je barut primirisao, pa onda zbrisao nešto. Može divlji badem.
Čekaj, tu mora biti đavo i vrag neki. Nema, ima jedan. Ima tu i vrag, znači. Nema, al to ne stani, stani, stani. Ima tu i vrag i đavo. Nalomite mi bademe. Nalomite mi divlje bademe. Ne može, ima i tu sigurno neki. Sad ne mogu se. Nakrckajte mi orah. Nakrckajte mi orase. Sa njima sam je dođeška, dođeška može. S njima sam je podkupio. Jel može dođeška? Doj, tu mora biti neki vrag i đavo. Čekaj, kako ide dođeška? To je sad na posledku, jel da? Albuma. Ima tu. Njenog brata znao sam tako iz čuvenja, dođeše. Nema đavola. Nema đavola. Evo gledam. Ajde, nema. Aj, može dođeš, ajde. Može dođeš. Ajde, svi imamo pesma. Dođeške. Četvrta pesma je dođeška. Pazar. Za Novi Pazar, hej čarobnjaci. E, to je zvezdaška, to ne može. To je pisao za FK Crvena zvezda. Gusle. Tamo ljudi navijaju za Novi Pazar. Dobro. Ilona može. Ilona tu mora biti, čekaj. Nema đavola u Iloni, bre. Nekog vraga i đavola pominje ono. Ilona, tvoja slika, kao moja ikona. Tvoja slika, neka moja mala ikona. Da. Ili je sada Peter Pan? Ja, pa vidiš, ne, da, gde je sad grupa Peter Pan? Ne, ja sam pitao. Pregledat ćemo. Onda komisija će pregledati. Da ti je BMW, tamo se vozi BMW, može. E, Muftija ima BMW. Ne, to će biti svačeno kao direktna prozivka Muftije. A, tek tri znaš pesme. Da Muftija ima BMW na kom piše Mufti. Idemo mi sada malo poslušamo još muzike pa da uđemo u taj treći sat kobni. Daško, ja ne znam, ćemo mi tek smo tri pesme našli. Aj pomozite nam. Koje budem... pesme Đorđa Balaševića su đavo free, odnosno kuran friendly? Da vidimo da možemo da mu napravimo set listu za za taj nastup u pomozimo Novom Pazaru. Našem čoveku. A pomozimo da ime Novog Sada pronese, da, pronese i tamo. Đoko. Alarm sa Mlađom i Daško. Manjinski jutarnji program. Alarm od 6 do 9. Ne može Ilona i Anđeo je bila s greškom bez krila. Ajo. Ne može, bi se sakati anđeli ne idu. Da, 8 sati i 7 minuta, Daško i Mlađa sa vama u trećem kobnom satu emisije Alarm za petak 13. novembar 2015. godine. Pričali smo mnogo zanimljivih stvari, videli smo zašto je petak 13. taj, zašto broj 13. taj koga se toliko plašimo, zašto koliko smo sujeverni. Otišli u Novi Pazar i pokušavamo i dalje da pripremimo koncert Đorđa Balaševića i pored ovog muftinog pokušaja da ga on stopira, mi sad pravimo set listu pesama našeg Đoke koje su šeitan free, odnosno kojima se ne pominje đavo. Znači Ilona je ispala sa liste iz dva razloga, prvo što je anđeo bez krila, to je sakati anđeli ne može, drugo, tvoja slika, moja mala ikona, u islamu nema pravljenja da, da ne sme da se, ne sme da se ljudski lik prikazuje, da, znači ako on ima, on ima njenu sliku tretira kao ikonu, to je blasfemija. Djevojka sa čardaš nogama. To ne može. Tu zašto ne može? Ej, pusti kose pune peruta. Ne, ima polena. Da, čekaj, znam da kriješ pogo u tim divnim čizmama. Naći ću ti, naći ću ti. Djevojka, zašto ne može djevojka sa čardaš nogama? Nema tu mora razloga. Biti neki vrag ili djavo. Nema djavo, ni vraga. Sad ću ti nađem zašto ne može. Krstić znak na lančiću. Doviđenja, gotovo, ne može. Dobro. Ispala pesma. Dođeška mada može. Možda ne bojiš se Krstić. Stavi dođeška, da. Možeš, dođeška smeje, ja mislim. Smo rekli dođeška smeje. Smeje, smeje, dođeška je u redu, svi imaju dođeše, to smo rekli. Dobro, dođeška. Drvena pesma, je smeje drvo, je može drvo da se pominje? Drvena pesma, ne znam kako ide, čekaj da se sjetim. Prelaznu stvar, južnog Amsterdama, nema nigde. Sančo, nespokoj. Da vidimo. Može. Čekaj, ja nisam loser. Dobro, ej, ne može, ima šupak se pominje. Šupak se pominje, ne može, žao mi je. Onda, A, dobro. Ne može šupak, žao mi je. A što ne može, nek stavi anus? Može kopran. Bobo Knežević i Biljka. Je Bobo Knežević Papučar. Dobra stvar. 8 sati i 12 minuta. Za gospodina Papučara. Kaže, ne može luzir ni zbog toga, pored ovog su mi rekli, pominju se čvarci. Aha. Jeste, pa onda kaže, tri put sam video Tita nipošto, šeitan da se opet digne, ode mufti, odakle je došao. Pa onda računajte na nas, tri put sam video Tita, kaže, ne može. Ne računajte na gas. Stidite ih pesama. Može, jedino kad bih prekomponovao za muftiju. Tri put sam video Zukorlić muftiju legendu tu. Tad sam dobio par mandarina i malo golfa keca. Da je sa keca. Nek te prepevi bi možda radili. Pa možda jedino prepevi, da, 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 kad sam rođen, tada sam rođen i te ostale pesme. Da. Daško, mi moramo se pozabaviti drugim temama, mada je Novom Sadu jako važno. Mi smo pomogli koliko smo da, mogli. Da, Đorđe Balašević se tamo pojavi, rasturi. Ali, pa rasturi će raspravo do koncert. Da, hoće raspravo do koncert, to je najvažnije. Ko se loše pravio na Balaševićevom koncertu? Pa realno. To nikad nije bilo.